Svake godine, ranije to nije bila situacija, ali eto sa smanjenjem broja učenika svi se tražimo mesto pod suncem, da tako kažem. Želimo i roditeljima i deci da što bliže predstavimo školu, učitelje, prostor u kome će da stiču nova znanja. Koliko to može da utiče, ne znam, ali u svakom slučaju je dobra informacija i prezentacija o školi potrebna je. Mi smo napravili film, mi imamo dosta aktivnosti koje smo do sad uradili, marketinške, tom pravcu. Nameravamo takođe da imamo dan otvorenih vrata, mislim da će to biti početkom aprila. Sad planirali smo to bude 2. april, sve smo neke termine odlagali zbog ove situacije koja jeste, jer bolje da nešto ne uradimo i da otaljamo taj posao i izazovemo možda neki kontraefekat zbog dezorganizacije koja u velikoj meri ne zavisi od nas, ta dobra organizacija, nego ako je ovakva pandemija, onda gde ćemo, ne možemo ono da realizujemo ono što smo zamislili, pa smo zato i čekali. Nadam se da će sve ovo prestati, pa ćemo u aprilu, smatram da neće biti kasno, da će roditelji moći i tad da se donesu ili promene odluku, ili donesu pravu odluku i izaberu najbolju školu za njihovo dete.